Posima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, Baka Sepra me isprozivao, znači izvređao me na njegovom live streamu, tako da ajde da reagujemo na to, znači Baku presavijat ćete kad vidimo Begeč. U ovom liveu je Baka Prase rekao, ko donira, ja ću mu oceniti Instagram ili ko napiše. Ja sam njemu napisao u chat svoj Instagram profil, tako da on je ovdje ukucao. Ajde, mene Stevan MCC. Evo, Stevan MCC, to je moj Instagram, zapratite ako već niste. Znači evo, kucao Stevan MCC. Sad ćete vidjeti ljudi moji njegovu reakciju što je on rekao za mene. Kao ocenio je od 1 do 10 izgleda ovo ono, razumete. Ušao je na profil da vidimo šta će da kaže. Seri bre, ovo je Goldenito brat. Brate. Znači on ocenio od 1 do 10 izgled, znači ja sam njemu sad poslao. Sad ćemo da vidimo ljudi šta je rekao, znači rekao je ne seri, zna ko sam, dobro. Okej. Uši te nisu mazile. Znači uši su te baš proklele ono. Ali to ima vremena da se popravi zato što sam ja bio klempao kad sam bio klinac. Da ljudi, ja sam malo klempao, meni je mama rekla, da, zaboravio sam da kažem, na 50.000 subscribera pravim specijal sa mamom, upoznat ćete moju mamu. Tako da zapratite me na Instagramu da znate kad izlazi taj video. Planirao sam sa 14 godina, možda i ranije čak, i da operišem uši, ne baš ovako da mi budu, nego malo onako normalnije, ne baš ovako, iskreno ni meni se ovako ne sviđa. Da su mi uši, ono, dobre. Znači uši su te malo prankovale ovdje, razumeš? Barem ćeš čuti ako neko pokušava ti se prišunje da te pokrade, morađe da te... Šta vam priča, on hejte. Ono, savata na ulici, čućeš ga, to je dobro, sad to ću ti reći. Dobro, dobro. Nosiš Rockfam majicu. Jao, šta će reći za ovo? Meni je brat i mama su mi kupili za rođendan Rockfam majicu. Ja nisam želeo, ovo je slika ujutru, u 10 ujutru su me naterali da obučem i da se slikam. Jako me zanima, nisam vidio ovaj deo, jako me zanima šta će reći. Majicu, ovdje si ga prelomio 200, okej. Upravo je, dobro. Dobro, ovdje je već bilo davno, pre 60 nedelja. Izračunajte brzo u komentarima 60 puta 7, pre koliko je to dana bilo. A nećemo da ga gledamo kad je kid, ovdje se će... a upravo je, znači kad je bio kid. Kad je malo stariji. A kad je bio malo stariji, dobro. Evo ga na Mercedesu od 15 konja. Znači samo priča. Sestra bomba. Eto, on je rekao, ocenjujem vas od 1 do 10. Ja sam poslao sebe, ne svoju sestru. Dobro, ajde vidimo šta će reći. Razumeš? To je veliki plus. Tako da... Brate, ocenjuješ mene, ne moju sestru. Ovako bi od mene dobio... Šta mislite, šta će reći od 1 do 10? Napišite u komentarima pre nego što čujete. Okej, šta ću dobiti? Pa brate... Kad pogledaš ovako, mali nije ružan jebote, zna? Nije ružan, zna Baka priču. Nije ružan. Okej, dobro. Klempav je jezivo. Eto šta on priča. Ali nije ružan. Tako od mene 5. 5. Od 1 do 10, pa dobro, to je između. Između, okej. Solidan. Zbog sestre 7. Al bate, ti mene ocenjuješ, ne zbog sestre. Izgleda, ljudi moji, sestra podigla prosek na 7, što je vrlo dobro. Brate, mislim super, 7 od 10 je odlično. Čuli ste ljudi moji ukratko šta je Baka imao da kaže za mene, znači otprilike rekao je da ja nisam toliko ružan. Mislim, ono, ja na Instagram slikama pokušam da ispadnem što veći retar, što veći debil. Naprimjer, evo sad da vam pokažem jednu sliku. Imaćete ovdje sada na ekranu bukvalno sliku mene gdje se ja pravim da sam retard, da bi imao puno lajkova, ali brate nisam tako ružan, ne ispadnem takav, ali iskreno dobro, 7 od 10 mi pristoji. Bacite like i subscribe ako već niste, mi se čujemo u nekom narednom videu, sljedeći video će biti najbolji video koji ćete gledati u narednih nekoliko mjeseci na mom kanalu, tako da uključite notifikacije za videe, mi se čujemo u sljedećem videu, ćao!